Zdravo svima, nastavljamo Miljana i ja sa našim razgovorima o roditeljstvu. Hvala što ste nam se pridružili. Za početak našeg današnjeg razgovora želimo da pokrijemo temu konflikata i nerazumevanja između braće i sestara, kako roditelji sa time da izađu na kraj, kako oni da se postave. Između ostalog ćemo pričati o tome kakva je uloga i šire porodice, dakle baka i deka, nastavnika i na koji način mi svi možemo jedni drugima da pomognemo da budemo bolji roditelji, odnosno podrška našoj deci. Pa da počnem sa pričom. Izvoli. Pa ja sve se nadam da ćeš se ti pridružiti u stvari kada završimo, jer će tvoj biti komentar prvi. Slavlje u dvoru. Selo što je ležalo u podnožju dvorca probudila je vika dvorskog glasnika koji je na trgu čitao proglas. Naš cenjeni gospodar poziva sve svoje dobre i verne podanike na rođendansko slavlje. Svakom je namenjeno ugodno iznenađenje. Od svakoga se, međutim, traži mala usluga. Neka gosti budu ljubazni i neka donesu malo vode kako bi se napunio prazni dvorski bunar za vodu. Glasnik je vest više puta ponovio, a onda se okrenuo i u pratnji čuvara vratio se u dvorac. U selu su se zaređale najrazličitije primedbe. Ma šta opet hoće taj tiranin? Ima dovoljno sluga, pa nek mu oni napune taj bunar. Ja ću doneti čašu vode i dosta. Ali čekaj, uvijek je bio tako dobar i velikodušan. Ja ću mu doneti bokal vode. Ja ću doneti naprstak vode. Ja ću napuniti bure. I tako su se ređali različiti komentari. Na dan rođendanskog slavlja, ujutru je mogla da se vidi neka čudna povorka kako ulazi u dvorac. Jedni su svom snagom gurali veliku burad, drugi šepali noseći velike kante pune vode, a treći su pak, izrugujući se svojim seljanima, nosili male naprstke, je li tako da kažem dobro? Nisam dobro napisala, pa mi sad žao. Nosili male naprstke ili čaše na poslužavniku. A kad je povorka ušla u dvorište, svaki je gost izlio svoj dar u veliki bunar, svoj sud odložio u ćošak i veselo se uputio u svečanu dvoranu. Tu su ih čekala razna jela i pića, a muzika i ples su se neprestano orili i vili. Uveče se gospodar dvorca ljubazno zahvalio svim zvanicama i povukao se u svoje odaje. A obećano iznenađenje, negodujući su mrmljali neki pomalo razočarani gosti. A drugi su izražavali radost i zadovoljstvo. Jao, naš gospodar, kako nam je darovao najraskošnije slavlje. Svaki je zvanik pri odlasku svratio po svoju posudu. I tad su se dvorcem stali odjekivati krici radosti i ljutnje. Posude su bile pune zlatnika. Ah, da sam poneo više vode. Divna priča. Zdravo, Smiljana. Zdravo, Jelena. Divno si otvorila ovaj razgovor, čitajući jednu prelepu priču. I ti i ja volimo priče, zato što priče su povod za razgovor, o njima se može promišljati, one nose mudrosti i svako može iz priče uzeti ono što njemu treba. Ja ću reći kako sam ja videla ovu priču, a ti ćeš reći kako si je ti videla i zašto si se odlučila baš da ovu priču pročitaš. Govori u stvari o ljudima, o meni, ova priča. Kako smo mi kompleksni kao ljudska bića, to mi je prvi utisak, i kako često sebi mnogo više otežavamo ne samo život, nego i svakodnevnicu, pre svega sa svojim očekivanjima, i kako, što je prirodno je nekako da imamo očekivanja, ali kako u stvari ta očekivanja se prelamaju nekako kroz ono što smo mi
i kako često smo skloni da od nekih jednostavnih stvari komplikujemo naše neke pretpostavke, šta će da se desi, da li da ispunim to što se od mene traži, šta ću da dobijem ako ispunim, šta ću da dobijem ako ne ispunim. Znači, stalno nešto vagamo, zavisno od toga šta očekujemo, i govori o tome da u stvari koliko smo spremni ili da kažem sposobni da se pustimo u nešto što je neizvesno, a ova, u ovoj priči je ipak bilo neizvesno šta će da se desi, iako je nešto obećano, koliko smo iz srca spremni da se pustimo, onda nekako će nam se to i vratiti na najbolji mogući način. Ako u neka očekivanja stavimo samo svoje misli, da li ću nešto dobiti, kako će biti iznenađenje, da li će biti neka korist za mene, za moju porodicu, onda često nam se vrati na neki, da kažem, suprotno od tih očekivanja. Ako se pustimo i otvorimo za neku neizvesnost, onda ono što obično život potvrdi da nekako bude bolje i za nas. I ako smo imamo kapacitet da ta očekivanja bar stavimo sa strane, mada je to nije lako staviti očekivanja sa strane, ali moguće je kroz neku vežbu. Pa sviđa mi se kako si ti doživjela u priču, i mislim to mi je i bila namera u stvari da nekako, pored toga što podstaknemo nekako roditelje na razmišljanje, takođe i da pružimo neku vrednu priču možda koju oni mogu i da prepričaju svoji deci. Jer poruka ove priče jeste da, ja sam i napisala par poruka koje sam, da kažem, izvukla, sreća koju tražimo izmiče nam, a sreća koju pružamo vraća nam se. Takođe, velika duša zahteva od sebe, a sitna duša od drugih. Svet ima dovoljno za potrebe svih, ali nedovoljno za pohlepu samo jednog jedinog. Moj osjećaj za ovu priču, i kada bih je nekako, da kažem, rasklapala na delove, jeste da, naravno, da ima ljudi koji sa punim pravom ne osjećaju da je taj vladar, odnosno gospodar, njima dovoljno pružio, jer teško je pružiti svima. Ovde želim da napravim i paralelu za decu i roditelje, jer teško je da roditelj svakom detetu podjednako pažnje pruži u trenucima kada je njima to potrebno. Dakle, to je neka boljka koju mi kao roditelji, nažalost, moramo da nosimo i sa savešću da nismo savršeni i da ne možemo uvek da reagujemo, iako nas to uvek muči i tišti, jer bismo mi želeli podjednako ljubav da pružimo i pažnju deci, ali realno u nekim situacijama je potrebno jednom detetu više, a drugom manje, a onda ovo koje je dobilo manje će biti ljuto što nije dobilo više, iako mu u tom trenutku, ako je roditelj procenio, nije to bilo neophodno, ali on kad je video da je drugi dobio veću pažnju i veći, ne znam, taj dar, kako bi rekli, on će početi već da se ljuti, tako da ne možemo baš uvek svima udovoljiti, i to mi je nekako i, da kažem, u ovoj priči interesantno da istaknem kao ugao. Takođe mi se sviđa kako je neko i sa svojim kapacitetom u ovoj priči uspeo da shvati da je iskustvo dar, da je prilika za nečim takođe dar, da nije samo nešto materijalno i opipljivo ono što je vrednost koju treba da ponesemo sa sobom, iako na kraju se neke lepe stvari i manifestuju u vidu neke materijalne dobiti. Tako da to je za mene nekako povod bio u stvari da počnemo da pričamo o tome kako jedan roditelj može u stvari sebe da postavi u najbolje što može u situaciji kada deca imaju različite potrebe, različite temperamente, različite starosne dobe, različit pol, različite zdravstvene potrebe između ostalog. Jeste, jer u stvari i želimo da pričamo danas, zato je ova priča dobra za uvod, koliko je teško upravo to što si rekla, da kada postoje nesporazumi,
sa decom, da se nekako roditelj centrira i da se ne stavi u poziciju jednog deteta ili drugog deteta. Sada kada se vratimo da je bitan subjektivni doživljaj deteta, a ne ono što roditelj radi. Roditelj možda će da ima doživljaj da se on baš centrirao tako i da on ne drži stranu ni jednog ni drugog deteta, ali dete ima doživljaj da on možda štiti brata ili sestru i da on podržava možda potrebe jednog deteta, onda vidimo koliko je ta stvar u stvari komplikovana i koliko uopšte nije jednostavna. Jer nesporazumi su sastavni deo života i bilo bi neprirodno, a skoro da ne znam ni da postoji, da neka porodica živi, a da ne postoje nesporazumi. Prosto nesporazumi su potencijal za rast i razvoj jedne porodice i jednog deteta i to je potpuno legitimno i potpuno okej. Ali ono što kada su, na primjer, nesporazumi između braće i sestara, roditelji uvijek treba da kažu šta je meni važno, znači šta roditelji vole. Roditelji vole, evo to možeš da kažeš i ti, da se deca dobro slažu, da dobro komuniciraju, da kad se igraju da vode računa jedni od drugima da se ne povrede, jel tako? Ne samo fizički nego i emotivno, da sutra kada odrastu budu podrška jedni drugima kad dođu teška vremena, da obično roditelji kažu brat ili sestra, pa to ti je prva osoba, osoba po krvi, jel tako, koja treba tu da ti pomogne kada dođu nekad. Kada roditelja više nema ili kada jeste. Nisu prili. A ono što znamo iz iskustva, i sada pričam iz sopstvenog iskustva i svoje neke prakse, da to obično nije tako. Ima puno slučajeva da jeste tako i da su braća i sestre i ti odnosi takvi da oni jedni drugima budu podrška i budu tu jedni za druge, ali vrlo često se dešava da to nije tako i da imamo neke porodice gde, na primjer, ti najbliži završe svoje života, a ne govore sa svojim braćom i sestrama i uopšte ne vide njih kao neki resurs da im se obrate u trenucima nekih kriza ili neke podrške kada im je to potrebno. Pa u stvari, mislim, mi možemo da pričamo o razlozima, razlozi su brojni. Ja negde mi u jednom trenutku sam htjela da kažem, a šta misliš, zašto je to tako? A u stvari mislim da je to malo dublje, pretpostavljam da treba malo više da pričamo da bi došli do razloga zbog čega na kraju, na primjer, braće i sestre ne pričaju i nisu se jedni drugima oslonac. Sigurno ima puno razloga. Ali mi u ovim razgovorima želimo da stavimo svetlo na ono što mogu da urade roditelji. Što naravno opet ne znači da ako roditelji sve to urade, da će to sada biti dovoljno da sutra bude onako kako su roditelji zamislili. Ali upravo u tom ranom detinjstvu koji je potencijal i za građenje odnosa, roditelji mogu dosta da pomognu da deca pre svega prihvate svoju različitost, jer kad su nesporazumi u pitanju, obično je konflikt neke različitosti ili različitih potreba ili različitog temperamenta, je li tako? I onda se dešavaju ti nesporazumi. Ako za Inet, ja moram to da dodam, istih potreba u isto vreme, ista stvar, kada kao jedan je uzeo, na primjer, ne znam, ovdje igračkicu, to je, na primjer, igračkica od Tare, a Stefan je video da je Tara uzela i u tom trenutku se baš i njemu ta igračka sviđa i daj mi, pa sad na snagu ću da ti uzmem, a ona kaže neću, to je moje, jer sad ona osjeća svoju snagu u toj priči. Da, ali zato što ispod toga stoji dublja, da kažem, neka potreba. A to je ta potreba u stvari za pažnjom, za bliskošću, koja se samo manifestuje kroz to ja hoću tu igračku, ja hoću to igračku, hoćemo sad istu igračku u istom trenutku, što je nemoguće. Ali ako uspemo da prepoznamo šta je dublje iza toga,
potreba da, znači ja mogu biti različite stvari, ne mora samo biti potreba za pažnjom. Može biti potreba da roditelj čuje da meni isto to treba u tom trenutku i da bih ja isto to da se igram sa tim. Znači može da bude i neka potreba to za bliskošću, za povezanošću, za znači različite su potrebe. Ako dublje malo tonemo u to i čujemo šta jedno i drugo dete želi, onda je veća verovatnoća da će oni odustati od onoga što su zacrtali. I to je taj jezik potreba. Važno je nekako da se time bavimo, da se čuje više od izgovorenih reči. Jer oni kažu ja hoću ovu igračku, onda mislim ti to najbolje možeš da kažeš jer imaš decu tog uzrasta, drugo te kaže ja hoću da se igram, ja hoću. Aha, sad ja kao roditelj šta mogu da uradim? Mogu da naredim da je to igračka jednog deteta i da to dete treba da se igra tom igračkom jer je to igračka koja je njemu kupljena, ali da li će to napraviti sporazum? Neće. Jel tako? Što više budeš insistirala da i mešala se u to da reše problem na način kako je roditelj smislio da treba da ga reče, to pojačava otpor. I obično deca onda neće, ona onda se u svojoj perspektivi nekako stanu i brane tu svoju perspektivu, ne daju, pa to je moje, pa neću, pa one meni ne da da se ja igram sa njegovim, ne dam ni ja njemu, je li tako? A da li misliš, u stvari razmišljam sad dok te slušam, da li smo mi ojačali taj, zato što sam primetila da kod dece je jako bitno ko je prvi nešto počeo, prvi nešto uzeo i taj red im je jako bitan. Valjda zato što sad razmišljam da li ja uvek preispitujem sebe pa polazim od toga, a da li u tom slučaju onda neko misli da ako je prvi on je bitniji ili je to samo red radni, jer mi smo često pokušavali na taj način da kontrolišemo da se zna red radi nekog, da kažem, pravilne raspodele i u nekim trenucima se čini kao da je to osuda. Mislim, bukvalno prokletstvo kao, jao, prvi je kuku, a sad je ispao i grub ili ispala gruba i onako nepažljiva i onda se tu proizvede različita, da kažem, da. Različit haos. Pa dva najopasnija pitanja u nesporazumu su ko je prvi počeo i ko je kriv i ko je u pravu, je li tako? Jer ko je prvi počeo? Sad ću da napravim samo malu paralelu, delovaće malo možda preglomazno i nepovezano sa kontekstom, ali u suštini jeste. Ko je prvi počeo u ovom ratu iza nas koji je prošao? Mislim, iz naše perspektive neko drugi je prvi počeo. Iz njihove perspektive mi smo prvi počeli. Je li tako? Ko je kriv? Iz naše perspektive neko drugi je kriv. Iz perspektive onih drugih mi smo krivi. Je li tako? I tu je, to su dva najopasnija pitanja. Ko je prvi počeo i ko je kriv? Znači mi smo sa svojom odraslom nezrelošću u stvari napravili koncept u kome smo, da kažem, napravili kuršlus u kući. Pa jeste, suština jeste da mi pričamo šta nama treba u toj situaciji. Mm-hmm. Da ako ja hoću da se igram sa tom igračkom, jer je to moja igračka, šta meni treba. Meni treba možda da budem pitana. Da ako je to moja igračka, mene moj brat pita da li on može da se igra jer je to moja igračka. Volim da budem pitana kad se uzimaju moje stvari, da me pitaju da li mogu da se sa njima, da li može i on da se igra sa tim. A dobro, da li je rešenje, pitan kao svaki roditelj, da se kupi dva od svega? Jer ne može svako da priušti dva od svega. A ako se kupi dva, da li na taj način sprečavamo konflikt, odnosno sudar dve strane ili i šta se dešava tu? Pa gledajte, sad ja kao da sam počela tebi... Svima se obraćamo. Da, svima se obraćamo, a izgleda kao da sad hoću tebi da persiram. Da li je rešenje da kupimo dva? Nikad ne možemo da kupimo. Mislim, možemo mi da kupimo, ali ne možemo na taj način zadovoljiti tu potrebu koju... Time nećemo sprečiti da nesporazumi nastaju ako čak imamo mogućnosti da kupimo dve stvari, dve igračke, dve knjige,
Znači, ne, uvek će se pojavljivati nesporazumi i to neće uticati na to da se oni umanje. Znači, to bi bila prečica do praktično nečega što ne dovodi nas do tog rešenja. I to bi bilo na neki način i površno gledanje na rešavanje nesporazuma. Kao kupit ću dve, ovo je tvoje, ovo je tvoje. I ono što bih ja voljela tebe da pitam, kada bi ti kupila dve stvari jednom detetu i drugom detetu, kako bi to, kako ti misliš, kako to deca doživljavaju. Kao, ovo je tvoje, ti se igraj sa tim, ovo je tvoje, evo, imate iste dve stvari, da ne bi bilo nesporazuma, ja želim da svako ima svoju stvar i to je najbolji način da ne dolazimo u situaciju da se raspravlja. Pa, prvo što meni, da kažem, pada na pamet jeste da ih na taj način ne učim da dele. Zato što praktično sam ih već u startu razdvojila i na taj način napravila navodno, prividno situaciju gde nema konflikta. A sa druge strane, ono što sam primetila jeste da jedno dete zna mnogo lepše da se igra od drugog i to dete kada se igra, jer na primjer ova čaša, jao kako mi je lepa čaša, pa krene da igra se s tom čašom, da joj priča, da pravi od toga, sad ovo drugo dete gleda i njemu se sviđa ili njoj se sviđa kako to izgleda. Pa onda gleda svoju čašu koja je ista, ali nema takav život kao što ima ova čaša koju drugo dete sa toliko pažnje, ljubavi i neke mašte igra se sa njom. Ili, i uglavnom primetila sam da jedno dete koje se mnogo živopisnije igra će napraviti kod ovog drugog deteta potrebu da mu priđe. I potrebu da možda i ono dodirne tu igračku ili iako ima to isto. Zašto mi kad odemo pa kažemo deci pa imaš i ti toga isto, 1000 istih igračaka kod kuće, šta ti fali, a otišao kod drugara koji ima jednu, na primer, i tako se lepo igra s tom jednom. Pa onda sada mi kao šta je pogrešno s mojim detetom? A u stvari mi se čini kao prilika kada se kupe dve igračke koje su iste, možda da se još neko treći umeša da pomogne da se na dva načina različita igra sa tom igračkom. Mislim, ne znam, nisam ti dala verovatno tačan odgovor da, ili ti pa ono nema, što si zamislila. Da, ali nisam ništa zamislila. Nema tačnih odgovora, niti ima rešenja. Ali svakako, ako ih upućujemo... Kako nema? Ja sam se baš potrudila. Pa, ako stalno trčimo ka rešenju, velika je verovatnoća da nećemo ni naći rešenje. Bitno je... vaspitanje je uzajamnost. To je proces. I nije lak. Znači, to smo više puta rekli i više puta smo se složili oko toga. Da to nije lako. Ali važnije je taj proces nego ono što, nego samo rešenje. Često roditelji vole rešenja. Oni vole rešenja i oni vole i recept. I to smo isto rekli možda u nekim prethodnim razgovorima. Oni vole kad im se kaže, ja imam dosta roditelja koji me zovu i sa kojima radim, kao ali ja im kažem to, bitan je proces, a oni kažu, pa dobro, sve ste to lepo rekli, sve sam to dobro razumela, razumeo, ali meni treba, znate kako, ujutru kad ustanem, meni treba otprilike tri puta na dan da ja uradim to i to da bi došlo do rešenja. E, kad bi to bilo tako, to bi bilo mnogo dobro. Ja bih voljela da imam ta čarobni štapić i da kažem tri puta na dan i mnogo bi se osjećala srećnom i zadovoljnom jer kao imam čarobni štapić i onda bi na neki način dobila i neku moć, jel tako? Ali nažalost nije to život. Šta je važno u tom odnosu između braća i sestara? Znači, ono što si ti rekla, ja želim da oni sarađuju. Kako će da sarađuju ako se ona igra ili on, nije bitno, sa svojim igračkama, on igra. Naravno da će se nekada igrati i svako sa svojim igračkama. Ali da bi učili tu vrstu saradnje, da bi osetili i doživjeli iskustveno koliko je bitna podrška koju daju jedni drugima, to mogu samo u odnosu jedni sa drugima. A na primjer, ako su dva različita temperamenta, ja sad pričam uopšteno i zauzet ću se vrlo strastveno zato što se nebrojeno puta nađem u dijalogu sa roditeljima sa sličnim problemima i želim da budem glasnik tih roditelja. Imamo decu koja od svega prave dramu, na primer,
i ova druga deca koja imaju svoju snagu i autonomiju i koja ne daju na sebe. A ova druga nikako da nauče i nikako da, da kažem, stalno idu kao ovoj deci i oči pokušavaju da, da kažem, to se obično dešava u kontekstu ovih toddlers, odnosno tih mlađe dece, stalno ulaze kod starijih braća ili sestre i stalno im nešto čačkaju, stalno im nešto se igraju s njihovim, dok naravno iritiraju starije, zato što stariji su navikli prvo više možda da budu sami, drugo vole da imaju svoj prostor, ovi mlađi vole da čačkaju i ne možeš im nikako objasniti ti koliko god im uporno govorio nemoj, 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 to nema veze, kako god, oni samo nastavljaju. Mislim, pretpostavljam da i ti si se susretala naravno, sa hiljade ovakvih naravno. Primjera. E, tu je bitno šta im govorimo. Mislim, ti to liko lepo govoriš i mene motivišeš da bih ja sada na sve to što si ti rekla nešto rekla, ali ne mogu baš sve da zapamtim u trenutku, jer to... Ja malo duže pričam, skratit ću. Ne, zato što ima toliko dobrih elemenata koje verujem da bi koristili i drugim roditeljima. Da. Ali evo sad krenula sam od onoga što si poslednje rekla. Znači, tu je bitno da kad roditelji se usredsrede, nemoj to, zašto to, pa pusti ga da se igra, pa dete koje ima potrebu za autonomijom, a sva deca imaju tu potrebu, znači ono, sad ću reći jednu srpsku reč, kidiše na ovo drugo dete. Što mi više nemoj, pa pusti ga, pa znači dete sve više hoće i onda sve više hoće i da ga ometa. Onda roditelja sve više to nervira, jer kao pa jesam ti rekla, pa pusti ga, pa ti imaš svoj svet, imaš svoje... Ima i roditelji koji kaže, tako ti treba kad si čačkao. Jeste. A zato je bitno da slušamo ne kroz savjetovanje šta dete treba da radi, ne kroz davanje uputa, nemoj to, treba ovo, zašto to, nego da čujemo šta detetu treba. Kako? Ti bi volao sada da se vas dvoje igrate, da se ti igraš sa svojim bratom. To je to nepristrasno slušanje šta detetu treba. Ti bi voleo da se igraš sad sa svojim bratom, ali on ne želi. E, ali... Jel se to kaže ili ne? Da, ali sreću kvari. Znači, ti bi voleo da se igraš sa svojim bratom. Volela da se, pošto meni padeži ne idu, ti bi volela da se igraš sa svojim bratom. Jesam te dobro razumela. Znači, to je proces koji zahteva roditeljsko strpljenje. I zato nije jednostavan i zato roditelji kad ovo slušaju, neki kažu, ali ovo komplikovano, u stvari ništa nije komplikovano, jer ta vrsta komunikacije stvara platformu da posle deca sama to rešavaju na najbolji mogući način i za jedno i za drugo dete. Znači, ti bi volela da se igraš. Ona kaže, ili on, da, volela bih da se igra. Ajde da vidimo... Ne. Oni krenu da vrište i kažu, neće da mi da, ne sluša šta mu ti kažeš. Znači... onda roditelj vrati, i dobro je da idemo kroz taj primjer, roditelj vrati i kaže, sad je važno da čujemo jedni druge. Mm-hmm. I tu je jako bitno biti vlasnik svog glasa. Jer ako roditelj kaže, sada je važno da me gledate u mene i da me slušate, ja sam došla ovdje da vam pomognem, da vi rešite te nesporazume, a vi mene ne slušate. Znači, kad roditelj tako kaže, deca neće da slušaju. Da. Znači, vrlo je bitno da roditelj bude vlasnik svog glasa i da bude u stvari vesnik toga da je on došao tu da podrži jedno i drugo dete, ne da sudi ko je u pravu. Znači, u tom trenutku praktično kad dete tako... ja sad pokušam da se postavim dobro u tu situaciju. Znači, kažeš, vidim da si se jako uznemirio, mm-hmm, ili uznemirila. Želim da ti pomognem. Da li sam dobro razumela? Ti želiš da se igraš sa svojim bratom. Može mala dorada toga. Mm-hmm. Znači, ja imam želju da pomognem. I hoću da pomognem ako ste vi spremni da vam ja jer roditelj... Mora da pitamo da za dozvolu da žele da pomoći. Tako je, jer roditelj želi uvek da pomaže. Znači možemo da kažemo, jel ti treba pomoć? Jel vam treba pomoć? Ja bi sada da vam... Ja bi sada ovde da nekako vam pomognem da to rešite. Jel vama to treba ali ili za ne? Koji je to uzrast primereno?
Pa to, to je naravno, što se tiče uzrasta, što ranije počnemo to da primenjujemo, i kod onog najnižeg uzrasta, deca će lakše to upiti. Naravno da je bitan jezik i bitan je razvojni nivo deteta, pa nećemo detetu koje ima 3 godine pričati ovim jezikom. Onda ćete, aha, ja sam tu da kad je malo dete, onda kažete manje reči. Ono što isto hoću da kažem, manje, roditelji vole mnogo da pričaju. Malo reči dopire do srca. Puno reči imate, često idemo svi mi i idemo i ti i ja zajedno i odvojeno, slušamo i neka predavanja i razne stvari, idemo. Kad neko priča, mnogo je pametan, ali mnogo govori. Ne možemo ni da čujemo šta sve govori. U nesporazumima je jako bitno da bude jasno, efikasno, kratko i da nekako utiče na to da se deca povežu. Tvoje pitanje je bilo od kog uzrasta. Što ranije počnemo, ja sam tu da vam pomognem, jer vama to okej. Znači, evo, tražim sada vašu pažnju. Dogovorite se da kada nekome od vas treba pažnja, onda za neki znak, kad digneš... Meni to ne deluje, slušam te, a međutim i nekako ne deluje, osjećam da kao majka treba ipak da se postavim konkretnije u situaciji u kojoj vidim da oni ne nalaze rešenje, a ne da pitam za dozvolu. Pogotovo u tom malom uzrastu. I verujem da mnogi roditelji isto osjećaju tu sličnu vrstu kao prvo potrebe da smirimo situaciju koja očigledno se i izvela kontroli. A s druge strane kao da jasno postavimo granicu da je to neprihvatljivo način na koji su oni izabrali i da zato se mi pojavljujemo ovde sa našim metodom, odnosno coachingom, tim kao trenerskim poslom, da jedno i drugo usmerimo kako bi što bolje komunicirali svoje potrebe. Da, ali to je roditeljska potreba. Naravno da reši sada to, da pomogne da oni reše to. Ako je ugrožena bezbednost, onda o tome se ne pregovara. Znači, roditelj tu, ugrožena je bezbednost, njegova uloga je da postavi jasne granice, jer neko može da se desi nešto što nije dobro ni za jedno ni za drugo dete. Zašto je bitno tražiti tu saglasnost? Zato što mi na taj način uvažavamo dete i dajemo mu neki uvid da ima on kapacitet ili ona da sami nađu to rešenje. Ali kada s njih obuzmu prejake emocije, dobro, oni stvarno ne umeju da traže pomoć. Ili ima dece sa karakterom koji odbija pomoć zato što je toliko isfrustrirano da ne ume... beži, pusti me, i često roditelji kažu ja hoću da mu budem ta bezbedna, bezbedan prostor, saosećajan prostor, ali moje dete šutira, udara, gura me od sebe i ja u tom trenutku ne mogu, ja pitam za pomoć, kao da li želiš pomoć, ja vidim da mu treba pomoć, ali ono odbija. Okay. A nastavlja sa tim ponašanjem. Znači, pitaš ili treba pomoć, a dete odbija. Aha, ono što sada tebi treba da sam prođeš kroz to. I ja iz onoga što ti sada radiš vidim da moje prisustvo tu nije dobro. Jer nekada dete neće ništa reći, nastavit će i dalje da se ponaša na način koji je za roditelja neprihvatljiv. Ali dugotrajno, slušajući to što detetu treba u različitim situacijama, mi dete vraćamo na taj unutrašnji oslonac. I pomažemo mu da i ono samo osvesti da njemu treba da se smiri, na primjer, u toj situaciji. I da ne može u toj situaciji nesporazuma, to je naravno sve povezano i sa mozgom, da on, njemu treba da tu amigdalu u kojoj se procesuiraju emocije, koja je emocionalni deo mozga, treba da umiri. On jednostavno se toliko uzburkao emotivno, kao i mi imamo takve situacije, treba nam malo da se sami dovedemo potpuno u red. I ako mi u toj situaciji kad dete odbija pomoć, kažemo mi smo tu, ja sam tu da pomognem, ne možeš tako da se ponašaš, mi u stvari dete odvraćamo da se ne okreće ka sebi, nego mi kontrolišemo tu ponašanje. A ono što roditelj treba da nauči dete u toj situaciji, da dete prepozna kako se osjeća, da prepozna šta mu treba u toj situaciji. Jer okej, ako mu treba u toj situaciji da malo se sam izreguliše, da ne povredi nekog, ni sebe, ni druge, i da kada se izreguliše, onda se sa njim porazgovara u tome. Najbolja je prevencija.
u situacijama kada su nesporazumi intenzivni, pa svako od nas neka se seti svojih nesporazuma sa partnerima, sa svojim roditeljima, sa prijateljima, sa poslodavcima. Znači, ako nemamo tu tehniku da se samo regulišemo, mi smo skloni da izgovorimo toliko strašnih reči i toliko, znači, da povredimo jedni druge, da nekada ne možemo ni da se posle resetujemo i vratimo na pređašnje stanje, zato što u toj emotivno obojenoj situaciji se desi da mi povređujemo i sebe i druge. I ako mi detetu kažemo, tebi sada treba malo da ti to odleži, da ti odstoji to što kroz ti prolažeš, meni je samo bitno da vi ne povredite fizički jedni druge. I okej mi je da posle o tome razgovaramo. Onda pustite dete da ono prođe kroz taj proces i kada roditelj vidi da je dete se povratilo, ajde tako da kažemo, onda uzme i razgovara. Ne možemo rešavati nesporazume, najteže je posredovati kada se oni dešavaju. To može ako smo se dogovorili prethodno sa decom, kad nije bio nesporazum. Kada vi imate neke nesporazume, je li vama okej da ja pomažem da vi to rešavate? Znači, onda tražite saglasnost, ali pre nego što je došao nesporazum. I onda to bude deo dogovora vaše porodice. I tu je bitno da deca daju saglasnost, jer deca neće. I onda je vrlo važno da se vratite na taj dogovor. Dogovorili smo se, vi ste se složili, evo ja sam tu. Mislim, to bi trebalo tako. To je kao optimalno, ali život nije optimalan i odnosi nisu optimalni i vrlo često se dešavaju nesporazumi, ali ono što je bitno iz celog ovog razgovora nekako da zaključimo, da je važno da se sluša šta detetu treba, da se prepoznaju ta osoba. Ti si se uznemirila sada, jer bi ti da se igraš. Sad se vraćam na onaj primer, ali on neće. Ne, vi slušate kao roditelj šta tom detetu treba. Aha, to tebi treba. Ali ono što njemu treba u ovoj situaciji, njemu treba u ovoj situaciji da on uživa u tome što on stvara i jednostavno bi volao da uživa sam sa sobom. I sad... Aha, ti bi želela da se igraš sa njim, a on bi želao da se igra sam. A on bi želao sam. Jeste čuli sada da on, ti želiš sa njim, a on želi sam. I sada, znači, čuli su šta treba jednom, šta treba drugom. Znači, to je proces, polako. Bitno je samo da roditelj bude utemeljen, da ne bude da... A da li je onda rešenje, opet postavljanje pitanja, dobro, pošto sad mi to deluje kao bezizlazna situacija. Dobro. Jer jedan želi ovo, drugi želi ono i to je to. A ovaj je već isključio ovu mogućnost rešavanja njene potrebe. Pa samim tim pitanjem je sledeće, da li želiš, šta je to što želiš da se igraš sa njim? U toj situaciji... Ili da li želiš da se igraš sa mnom? Ili... U toj situaciji roditelj ima potrebu, što sada pokazuješ i ti kroz to pitanje, ali pokazuješ više i zbog drugih roditelja da oni čuju, jer se stavljaš u poziciju... roditelja u toj situaciji. Tako je, predstavnica si svih roditelja, yes, koji imaju takve situacije. Da li želiš, kad su emotivno obojene situacije, to je višak. Dete ne može tada da ni zna ni šta želi, ni šta ne želi. Znači, pomažemo mu da čuje šta treba i onda najbolje bi bilo da oni sami nađu rešenje. Ja bih voljela sada da vidim kako bi vi to, kako bi vi sada izašli. Ona želi da se igra, ti želiš da budeš sami. Jel imate vi neki predlog? I on kaže, hoću da izađu iz moje sobe. Aha, znači ono što je on sada jasno rekao, ja volim kada se jasno govori, da on želi sam da se igra. E, onda... Ali on uvek može da uđe u moju sobu i on meni uvek uzima moje igračke i on uvek i on, aha, znači sad je kao... Aha, e sad i dalje slušamo taj proces u detetu koji se dešava drugom. Aha, ono što se ti sada setiš, što ti, o čemu ti sada razmišljaš, da ti kada on dođe u tvoju sobu sa njim to deliš i svoje igre i tebi je nekako to okej. Aha, znači vraćate dete šta da... su oni različiti, njoj je to okej, ali njemu nije okej. Znači, to ne može odmah i brzo. Bitno je da slušajući ono što se dešava u jednom i drugom detetu, jednog trenutka, to slušanje koje nije kritikovanje, koje nije prosuđivanje, koje nije suđenje, koje nije, znači, isledništvo, šta se desilo, kako, znači, slušanjem tog procesa energija padne.
I to roditelj lepo oseti. I onda oni su spremni da nađu neko rešenje. Onda može roditelj i da kaže, pošto on sada želi da bude sam, ono što ja mogu da ti kažem, ja mogu da ti ponudim da se igram ja sa tobom. I da ti i ja pravimo ovo što si ti, na primjer, započela. Znači, možete onda da predložite nešto, onda može predlog. Bitno je da se napravi ta veza, konekcija. Jer kad se napravi konekcija, ali ta konekcija nije lako napraviti. To je proces, zahtjeva strpljenja, a često mi u svakodnevnom životu koji je komplikovan, težak, imamo puno obaveza, nekad i nemamo vremena. I često roditelji kažu kada se s njima priča o tome, ma mislim to je sve dobro, ali ja nemam vremena. I sada onda slušamo šta roditelji kažu. Roditelji kažu da bi voljeli da imaju više vremena da se posvete svojoj deci. Aha, znači to je ono što vama treba. Mi ne možemo dati vreme roditeljima, ali možemo, roditelji mogu odrediti svoje prioritete. Grešno mi duša što ću ovo reći, ali negde ja osjećam isto i da roditelji nisu stvarno svesni u što su se upustili, pa nekad im ne treba više vremena, već kao samo manje stresa u ovoj, znači kao, zar ne bi deca trebala da imaju srećno detinjstvo, sve sam pružio, radim ko konj, imate igračke, imate školu, imate drugare, imate treninge, imate ovo, još se na sve to, kad ja dođem kući, mrtav umoran, svađate. A jeste, zato što roditeljima, zato mi radimo i ove razgovore, zato što roditeljima treba podrška, jer nije lako. Kad sve to što si ti nabrala, to je svakodnevnica i nekada roditelji samo bi da zatvore oči, da odremaju i da zaborave sve. A i da slušaju cvrku svoje dečice, kako se da, lepo slažu. I da kažu, dele. Ja sam fantastičan u tome, fantastično sam uspeo jer oni cvrkuću. Ali ono što smo krenuli, život je kompleksan i ljudi su kompleksni, ali i sreću čine i nesporazumi. Jer nesporazumi, iz nesporazuma mi učimo o sebi. Jer kad god imamo neke nesporazume, mi ne treba da fokus stavimo na tu drugu osobu s kojom imamo nesporazum, nego treba da stavimo fokus na sebe. Šta meni treba u toj situaciji, pa ja ne dobijam, pa sam se toliko frustriran. Šta meni kao roditelju treba, pa me sad ova situacija toliko izluđuje da bih sada da ih zgromim što se raspravljaju i da to rešim. Tako. Treba mi da se oni dobro slažu. Znači, ali da li ću ja da se oni dobro slažu to ostvariti tako što ću reći da rade ovo ili ovo? Neću. To će biti čak samo privremeno. Nekada će roditelji to uspeti, ali privremeno. Da. Dok sam ja čitala baš o tim odnosima braća i sestara, prvo postavilo mi se, mislim, javilo mi se pitanje, prirodno pitanje. Mi, roditelji, imamo potrebu da naša deca budu bliska, pa onda pravimo porodicu dece koje su bliska po godinama. U smislu što pre da bude manja razlika u godinama kako bi eto, bili bliži, jer kao te generacije se bolje razumeju, više se igraju i tako dalje. Međutim, onda sam čitajući shvatila da u stvari ta bliskost po godinama stvara jako stresno okruženje za roditelje u tom razvojnom periodu, zato što svako dete malo ima veliku potrebu za svojim roditeljem i njegovom pažnjom, a kako se rodi drugo malo dete, roditelj prosto i prirodno ne može da se posveti u toj meri. Nema ni vremena, ni strpljenja, ni energije. I onda praktično ovo starije dete, u zavisnosti od temperamenta, ako je dete koje se rodilo prvo onako temperamentno, jako i karakterno, bit će jako i ljubomorno i teže da prihvati pridošlicu bebe. Ukoliko je ovo prvo dete onako mirnije, mirnijeg temperamenta, više saradljivo, onda će biti lakše roditelju, ali svejedno će ovo opet malo dete biti svaki put ljubomorno, ako je ono karakterno, na ovo starije. Tako da, kao preporuka je da se taj prostor između dece pravi minimum 3 godine, radi tog prvih 3 godina tog deteta prvog, da bi to dete prvo dobilo dovoljno pažnje i da se majčino telo oporavi i odmori za ponovni poduhvat uvođenja još jedne bebe u porodicu. I sad,
kao ja sam posle se uhvatila za glavu, rekao, jo Bože, koliko porodica u stvari potpuno smo sluđeni, kako to nije prirodno regulisano. Ali u stvari navodno je i prirodno bilo regulisano da majke ne mogu da zatrudne zato što prirodno doje, pa je to ta prirodna zaštita, a onda između ostalog i telo dok im se oporavi i tako dalje. Prosto je taj prvi period od te, da kažem, 2 godine majka bila prirodno zaštićena da ne dođe u situaciju da zatrudni. A onda tih drugih 9 meseci kada već majka počne i da spava redovno, onda telo je mnogo spremnije. I ovaj, tako da to je kao jedan od momenata kao prevencije da razmisle dobro roditelji koji nisu, odnosno budući roditelji, zato što je velika realnost ta da će se deca sukobljavati. Da ne postoji nigde ta vrsta harmonije o kojoj smo čitali u knjigama, pričama ili čak i u pričama i bajkama da braći i sestre se i ubijaju i svađaju i otimaju oko nasledstva. I... Pa jeste, to je sad još jedna druga tema. U stvari knjige koje se čitaju deci i sad kako interpretiraju roditelji te situacije gde se oni otimaju, svađaju, ubijaju, kako u stvari roditelji to deci objašnjaju i kako deca u stvari to doživljavaju. I da li interpretiraju? Možda samo da li puste priču da bude tako, ispričana tako, pa dete samo na osnovu svog nekog zaključivanja zaključi da je to prirodno da se poubijaju. Ja se okrenem, a vi već ovde isukali noževe. Prirodno mi je da te pitam jedno, kada su u pitanju nesporazumi, često dolazi do nesporazuma u kući, između ostalog kada bake i deke sa drugačijim pristupom krenu da razmaze decu. Da, videli smo sada i kada je bio dr. Gabor Mate, koji je pričao koliko su važne, koliko je važna ta šira porodica i meni se mreža podrške. Mreža podrške i meni je to deo koji je nekako bio značajan da čuju ovaj, i naši roditelji, jer često imamo danas i neki trend da roditelji vole sve sami, kao neću ja da meni moji roditelji, jer oni su nekad uvide deca greške roditelja i onda kao ja ću da vaspitavam moje, pa neka bude kako bude, ali ne dozvoljavaju mnogo da se mešaju bake i deke. Postoji taj trend, postoji trend da roditelji prepuštaju deci bakama i dekama i da onda uglavnom oni vaspitavaju. Suština jeste da što više ima tih brižnih odraslih osoba u životu deteta, to je bolje za razvoj emotivnog potencijala kod dece i tih emocionalnih veština. Ali roditelji treba da znaju da su oni najvažnije osobe u životu dece i da bez obzira što i bake i deke nekada razmaze i daju im nešto možda što im roditelji ne bi dali da urade, na decu najveći uticaj imaju njihovi roditelji. I deca su sklona da se prilagođavaju. Oni, ako imate jasne granice, vi sa decom, a baka i deka možda nemaju pa su malo popustljivi, oni se prilagode kod baki i deke i to roditelji jako dobro znaju. Znaju da može da se duže, da se ne leže.